Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. U pitanju je jedan jako zanimljiv video. Radi se o životu takozvanog prvog serijskog ubice u Amerike. Prvi, zapravo tehnički prvi, jeste Jake the Ripper, ili kako se već kaže, nije ni bitno. A ovo je kao prvi na rekordu koji je zapravo se zna njegov identitet, serijski ubica, koji se naziva H.H. Holmes. I danas ćemo da pričamo o njemu. On je rođen 16. maja 1861. godine u New Hampshire-u i zapravo njegovo pravo ime jeste Herman Webster Mudgett. Kasnije je promenio ime Henry Howard Holmes, to jest H.H. Holmes, kako su ga zvali. Njegovo detinjstvo nije bilo toliko loše, iako, mislim, to što se zna o njegovom detinjstvu relativno se čulo od njega, to je da je imao oca koji ga je zlostavljao i da jednostavno nije imao srećno detinjstvo. Međutim, ne postoje neki ljudi koji mogu da potvrde to da je njegov otac bio takav, jednostavno onako malo čudno. On je završio srednju školu sa 16 godina i zapravo se oženio i dobio dete, što je tada bilo normalno da se tako rano stupi u brak i dobiju deca. I zapravo je krenuo na... počinio je da završava različite fakultete, ali na kraju mu se nijedan nije dopao i na kraju pisao medicinu. I 84. je diplomirao. Uglavnom, mislim, serijske ubice su uglavnom dosta inteligentne, s obzirom na to kako izvršavaju svoje zločine. Međutim, uglavnom ne završavaju neke velike, visoke fakultete i tako te stvari. Međutim, on jeste, mada postoji neki kao dokaz, ne baš dokaz, ali kao priča da kada je bio mali, on je vršio kao operacije na životinjama, secirao ih, maltretirao, što je, mislim, relativno normalno, zato što obično serijske ubice kao deca rade tako neke čudne stvari. Ali da, on je diplomirao na medicini i kasnije se saznalo, kada je ukapšen, da je zapravo krao leševe. Znate, kada ljudi umru, neki ljudi doniraju svoje telo medicini da bi studenti medicine, uopšte ljudi koji žele da se bave, da budu hiruzi, ti koji studiraju medicinu moraju da vežbaju na ljudskom telu i to su leševi koji služe za vežbanje budućih doktora, hiruga i tako to. On je zapravo krao te leševe i onda im je pravio lažne identitete, davao im je neka lažna imena i pravio lažna osiguranja i onda bi dobio novac tako što bi pravio prevaru, kao u smislu da je taj neko umro nekom nesrećom i onda bi uspeo da od osiguranja uzme novac. Mislim, to je tada sve moglo da se radi, danas to nikad ne biste mogli uraditi zato što jednostavno sve mnogo bolje funkcioniše, ali tada to jednostavno nije bilo tako i mogli ste lako da prevarite nekoga, na primjer tako osiguranje. On je to često radio i često je krao te leševe. Tako što je diplomirao, napustio je ženu i dete i selio se više puta, bio je jedno vreme u Njujorku, ali uglavnom imao nekih problema kada je živo u tako nekim gradovima, mislim, s obzirom da pretpostavlja se da je i tamo sigurno ubio ljude, jednostavno u nekom trenutku bi neko nešto shvatio i onda je na kraju završio u Chicagu, gde se desilo većina njegovih ubistava. I tada je promenio svoje ime u H.H. Holmes, kako bi na neki način započeo iz početka, kako da ne bi pratile sve stvari za koje je bio optuživan u prethodnim gradovima u kojima je živeo. 1886. opet oženio, a zapravo se nije razvoj od prve žene, znači ženio se, on se tri puta čak ženio, kasnije 94. se opet oženio i bukvalno imao tri žene odjednom, znači ni odjedne se nije razveo, tako da, a tri žene nisu znale jedna za drugu, tako da je bio isto vreme oženjen trima ženama, a isto vreme imao i ljubavnice, tako da tome ćemo malo kasnije da pričamo. Kada se drugi put oženio, dobio je još jednu ćerku. Zapravo, kada se preselio u Chicago, avgust 86. godine, on je krenuo da radi u jednoj kao drogeri koji je držala žena po imenu Elizabeth S. Holton. I on je
bio jako dobar radnik, trudio se, dobro je radio i u jednom trenutku je on zapravo otkupio tu drogeriju od nje. I zapravo postoji, kao to sam baš na, čula sam da su kao ona i njen muž nestali i da se smatra da su, su ubijeni od strane njega, ali zapravo na kraju je dokazano da su oni doživjeli starost u nekom drugom gradu, da se preselili, tako da oni nisu bili žrtva njega. I on je kupio tu drogeriju, to je držao neko vreme i bavio se raznim nekim stvarima, zavaravao ljude tako što je pravio takozvanu vodu koja leči sve i naravno ljudi su kupovali, svakakve neke laži je smišljao i zaradio je dosta novca i onda je preko puta te drogerije kupio jednu veliku zgradu. To jest nije bila velika, ali on je kasnije nadogradio i to nastaje njegov hotel koji je bio nazivan kao dvorac zato što je bio toliko veliki. A kasnije, posle svega što se desilo, njegov nadimak jeste Murder Castle ili ti dvorac ubistava. Se na neki način dešavalo u prizemlju prvom spratu, dok nijedan član osoblja nije bio u mogućnosti, nije mu bilo dozvoljeno da idu na drugi sprat, zato što se tamo dešavalo šta se sve dešavalo. I on bi namamio ljude u taj hotel i tamo ih ubio, ubio je ljude koji su bili gosti, ubio je osoblje. Također je imao i jednu ljubavnicu koja se zvala Juliet Smithy. Postoji kao priča, to se ne znam da li je tačno, da je ona zatrudnela i da je on ponudio da će da i on uradi abortus ako se ona uda za njega, na što je ona pristala i posle se više nikad nije čulo za nju niti za dete, tako da se pretpostavlja da su i oni također žrtve njegove. Šta se da zapravo dešavalo u tom hotelu? On bi namamivao ljude koji su prolazili ulicom ili u to vreme bio je neki festival tu jako poznat u Chicagu i ljudi su tu svuda bili okolo i on bi izlazio na ulicu, bio jako šarmantan, privlačio je žene. Njegove žrtve su inače bile žene najčešće. Privlačio bi najviše žene zato što je bio onako šarmantan i prelazio bi im na ulici. Jednostavno je tako tada funkcionisalo da niste imali internet, niste mogli preko bookinga da zakažete, da rezervišete hotel. Jedino ako imate baš broj tog hotela, što je tada bilo jako teško da nađete, onda biste mogli možda da rezervišete. Obično je bilo tako da odete negde i da tamo direktno nađete smeštaj. I uglavnom niko nije znao da ste vi tu zato što jednostavno nije bilo puno telefona, niste mogli nekom da javite da ste u tom i tom hotelu, jednostavno niko nije znao te informacije, tako da je on tako privlačio ljude da ostanju u njegovom hotelu i onda bi ih ubijao. Ne zna se tačan broj ljudi koji je on ubio. On tvrdi, on je priznao za 27 ubistava, je priznao da ih je uradio, ali to nije sigurno zato što neki od tih ljudi za koje je rekao da ih ubio su bili još živi, tako da definitivno je on bio kao šaljivđija, da tako kažemo. To je neka kao pretpostavka da je bilo od 20 do 200 ljudi, ne znam se tačnog broja. U svakom slučaju, u tom hotelu su se dešavale grozne stvari. Uglavnom je ubio ljude tako što bih stavljao neke prostorije gde nije bilo dovoljno svetlosti ni vazduha i onda bi oni umirali onako polako smrti tako što bi umrli od dehidratacije i od gladi. Prosto bih najviše volio da ubije ljude tom nekom ranom smrću koja traje jako dugo i koja je onako bolna i uglavnom je volio da više muči ljude. Šta je radio nekim leševima, bi skinuo bi im kožu, mišiće, sve i onda bi još čisto ostali bi samo kosti. Onda bi pravio kao kosture i prodavao ih medicinskim školama kako bi to ljudi koristili kada uče anatomiju, kada uče ljudsko telo, kosti. Kao što pretpostavljam da i vi možda imate u školi tako kao kostura preko kog možete lepo da vidite kosti ljudski i tako te stvari i on je to radio, naravno to danas ne bi moglo da se radi, jednostavno ne bi moglo to da prođe, ali tada je moglo i on je tako zarađivao dosta novca, zapravo im je prodavao prave ljudske kosti. To je jedan način na koji on ubijao ljude koji je toliko grozan, zakačio bi čoveka, bukvalno bi ga kao razapeo, onako bi mu zakačio ruke i noge i onda bi neka mašina ga polako razvlačila i onda mu lomila kosti,
skidala kožu, to je bila smrt koja dosta dugo traje, a jako je bolna, znači to je bio njegov način ubijanja ljudi. Kako se saznalo za njegovo ubistva, jeste to što je on napravio jako loš izbor. Bio je u zatvoru zbog prevare koje je radio u drogeriji, nekih tako sitnih nekih zločina. I tamo je upoznao čoveka koji mu je dao jedan jako zanimljiv predlog da kako može da zaradi novac od osiguranja, što je on do tada stalno radio. Da lažira sobstvenu smrt, s obzirom da je on kada bi tela davao, kada bi im pravio lažno osiguranja, on bi im sa kiselinom spaljivao lice, tako da se on ne bi bili prepoznatljivi. I onda mu je dao predlog da lažira sobstvenu smrt tako što će da na taj isti način nečije telo uništi i onda ga dobije novac od osiguranja. I pao im je dogovor tako što će taj čovjek koga je upoznao u zatvoru, Holmes bi mu dao novac, a ovaj mu je dao broj od advokata kome može da veruje, koji će da bude tu da uzme, da preuzme taj novac njegov kada bude lažirao svoju smrt. Ali taj plan nije uspeo i Holmes je našao nov način kako bi uspeo ovaj plan da realizuje, a to je bilo s pomoć njegovog prijatelja. Ovo je bio jedini njegov prijatelj koji je znao šta on radi i koji je i dalje bio njegov prijatelj, što ne razumem kako je to funkcionisalo, ali da. U pitanju je bio čovjek po imenu Benjamin Pitzel, nisam sigurna kako se čita, nije ni bitno. Tako što bi Benjamin lažirao svoju smrt i onda bi oni svi međusobno podelili novac. I Benjaminova žena se složila s ovom idejom. Međutim, što se desilo? Holmes je zapravo ubio Benjamina i njegova žena nije imala pojma šta se dešava. Holmes joj je rekao kako plan super funkcioniše, kako sve ide po planu. Ona nije imala pojma da je njen muž zapravo mrtav. Holmes je dobio novac od osiguranja i prevario je ženu, rekao je kako je Benjamin u Londonu, kako će se vrati. U svakom slučaju jako uvrnuta priča. Ali ono što je Holmes zaboravio jeste da da novac njegovom čoveku iz zatvora koji mu je pomogao, dao broj advokata i koji mu je uopšte dao tu ideju. On je na to skoro zaboravio zato što je pokušavao da prikrije Benjaminovo ubistvo njegove žene i radio je svašta grozno, o čemu bukvalno ne želim da pričam. U svakom slučaju, šta se desilo, taj čovjek iz zatvora ga je prijavio policiji, rekao je da šta je on uradio i šta radi, da ubija ljude i tako te stvari. Znači, ispričao im je sve. I oni njega nisu još uvijek mogli da uhapse zbog toga, nego su ga uhapsili zbog krađe konja, tako nekog jako glupog načina da vas uhapse. I onda, šta se desilo, oni su ga uhapsili i uspeli su da nabave zahtev za pretres njegovog novog hotela i našli su svašta. Našli su u podrumu puno leševa ljudi i kostiju i definitivno ostataka ljudi dosta. Našli su sve njegove mašine za uništavanje ljudi. Našli su sto na kome je secirao ljude i čistio kosti. Bukvalno su našli toliko gadnih stvari i definitivno su mogli da ga optuže za to što se radilo. Pričali su sa osobljem koji su rekli da oni nikad tamo nisu smeli da idu da čiste i tako to. I on je naravno osuđen na smrt, obešen je i nešto što je zapravo desilo jeste to da kada se ljudi bese, obično to traje relativno kratko zato što vam vrat pukne. A zapravo njegovo ubistvo je trajalo nekih 15-20 minuta. On se mučio jedno 20-ak minuta dok se nije ugušio, tako da definitivno je zasluženu smrt dobio. Da, to bi prilike bilo to što se tiče H.H. Holmesa. Definitivno jako, jako bolestan čovek. Definitivno ima mnogo serijskih ubica, ako vam se dopadaju ovakvi vidi. Mogu još da ih snim zato što serijskih ubica uvek ima, tako da
To je jako loša stvar, ali je istina. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se vam se ovaj video dopao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal ako već niste radili. I vidimo se u ovom sljedećem videu. Ćao! Now you know it's really gonna blow.